Jovana Terzić. Osmeh. Jovana Terzić je dobila poklon, dakle, kompanije Adidas, danas. Drugo mesto, 3.11.67, rekreativac, dakle, Sanela Stojić. Sanela je dobila majicu i šort, takođe poklon kompanije Adidas. Prvo mesto, 2.56.36 iz OAKA. Adidas nagrađuje revolucionarnim Boost patikama Mariju Stambolić. Bravo! Gde je? Evo, Mariju. Gde je Marija? Marija, daj intervju, pa ćemo onda kad bude sišla posle, daj damo. Marija, zdravo. ženski patik je do 44. Nema. Konkurencija veterana prvo. Evo što ne? Ja nisam. Tu, pa trojica veterana. Nisi, nije došli. Nisi. Jesi tu? Ko je prvi? Drugi? Jesi tu. Da li su preživjeli? Da mogu da vas počem. Treće mesto veterani, 3.32.25, Živadin Pucarević. Dakle, Živadin je dobio ranac. Drugo mesto, Kometa, 2.57.37, Miša Jahoda. I pobednik u konkurenciji veterana 2.54.57, OAK, Ljubiša Radišić. I Ljubiša je dobio, naravno, revolucionarne Boost patike kompanije Adidas. Ne znam da li su još sišli, ostane. Marija još nije sišla, da li su pred vas, pa ćemo posle. Ostanite tu. Da li su dajte nama. Trojica najuspešnijih u muškoj konkurenciji seniora tu? Gde je Kristijan? Još... Nisam, sačekat ćemo onda da dođu još Kristijan i Marija, pa da onda završimo ceremoniju. Da nagradimo naravno pobednicu u konkurenciji seniorki. 2.56.36, prvo mesto Marija Stambolić. Ima li pobednice tu negde? Marija Stambolić. Dakle, Marija Stambolić, zamolio bi drugo i treće plasirano u konkurenciji senior histo da dođu ovde, ako su tu još uvijek Sanela i Jovana, radi zajednika i slikanja. Gledajte pravo. U hladno oko kamere. Može, može, osmih, ajde. Gledaj u moju ruku. Smajl. Ja okrenite sad drugu stranu toga. Sad okrenite drugu stranu vas. Sale, reci im samo za nagrade gde da podignu ovo, znaš. I sada ćemo naravno nagraditi i proglasiti najuspešnije u konkurenciji seniora. Milane, idi ponovo, stani sad. Stanite ponovo. Treće mesto, 2.37.42, OAK Beograd, Milan Todorović. Drugo mesto,
27-55, Crvena zvezda Beograd, Aleksandar Krstić. I pobednik trke 2:16:38, Kristijan Stošić, put Matik Adidas i za Kristijan.